Šta ti misliš? Nešto, možda bolje ovako. Nešto nisi, nešto nisi zadovoljna. Ma odlično to. Kad uvučem? Da. I kad uvučeš i kad ne uvučeš. Gdje smo stavili auto? Sreća pa nema nikog da me vidi ovdje. Da. Sreća pa nema ljudi. Ne mogu ja da vidim šta je ovo ovdje, brate. Aj, ovo, to ne valja ništa. Još malo i ne valja ništa. Momak, koliko si toga spremio, šta radiš, brate? Aj, ovo, ništa ne valja. Ostade ovo. Aj, oj. Ovo prelazi pešačku belu. Gledaj ga. Brate, koliko si podigo par? Ajde, kaži, nemoj da lažeš. Dovoljno. Jel si podigo somića? Ba čim je ovoliko trajalo, brate? Brate, prvo prvi bankomat me zajebo, dao mi malo, a nisam mogao tamo da biram. A dobro, dobro. Trojka. E, idemo da vidimo taj najjači burger ovdje. Mislim, ja sam već probao, ovaj momak ovdje nije. Sad idemo da potvrdimo gradivo. Ponovo. Ponovo. Daj da vidimo. Taj burger, brate. Taj burger, da vidimo šta kaže. 8,90. A vredi te, bra. Veruj mi, vredi. Vidjet ćeš. Hoći ti jedan, a? Neću. Opet stigla. Malo se primakati. Još. Se malo moram tamo. Prijatno. Hvala, lepo. Gledaj koja tišina. Vidi ovo. Muk i tišina, a? Nešto sam se pustila. Nije mi se informacija potrebao da bi je postao burek.
A dobro, nije loše. Nisi to pio? Šta bi? Ne mogu više. Što? Ne mogu. A? Ne mogu, dosta mi. Znaš što stari ljudi kažu, moraš da pojedeš snagu, to ti snaga. Da, da, vidiš, ja nisam imao problema. A vidi Mirale, se bori dobro, a Arale? On će da se izbori. Ja bez problema, uživam, ne radim. Zalim.